Moja porodica živi na onom delu Starog Sajmišta od 1924. godine. Da mi ovde imamo goreći problem, a to je kanalizacija. Da vam obećavam da ćemo uraditi celu kanalizaciju, to je apsolutno nemoguće, to čeka da se razvije projekat. Znači ono što možemo da uradimo, to je da grad Beograd preuzme da 2 puta godišnje prazni septičke jame o svom trošku. I to ćemo da uradimo. Ima užasno puno podnetih zahteva za legalizaciju, odnosno ozakonjenje. To je sada na teritoriji opštine Novi Beograd. Svi koji imaju podnet zahtev, svi, znači apsolutno svi, bit će upisani u katastar direktno, bez toga da li imaju rešenu imovinu ili nemaju. I bit će upisani bez 1 dinara, neće plaćati porez 5 godina unazad, to će biti rešenje. Predlažemo da se napravi fontana koja bi rešila leptiru koji žive u ovom bloku. Može. Ima komisija za imena trgova i ulica grada Beograda. Biće neko od vas u toj komisiji. Napravimo konkurs. Neki umetnici predlože kako će to da izgleda. Nazvaćemo ga i skver Neše Leptira. Moja pokretna kancelarija danas je na Novom Beogradu. Obišao sam blok 24, Staro Sajmište. Staro Sajmište je u samom centru grada, a ima infrastrukturu kao da je u 15. veku. Tu smo razgovarali o kanalizaciji. Počeli smo da radimo projekat izgradnje kišne i fekalne kanalizacije. Razgovarali smo o tome šta možemo da uradimo na uređenju samog Starog Sajmišta. Objasnili kako će se raditi memorijalni centar, šta ćemo raditi kada je u pitanju blok 18, koji je takođe deo Starog Sajmišta, i druge probleme koje oni imaju. Razgovarao sam sa građanima koji žive, nažalost, u kompleksu koji će biti budući memorijalni centar, zašto oni nisu krivi, jer su nekada dobijali od države te stanove i kako će biti obeštećeni. Ovde u bloku 24 dogovorili smo se da uradimo jedno igralište za pse, zatim da uradimo jednu teretanu na otvorenom, dogovorili smo se kako ćemo da otvorimo klub za penzionere, razgovarali smo o tome šta možemo da uradimo za same nastrešnice koji se nalaze između samih zgrada, a dobili smo od građana jednu divnu ideju kako da napravimo fontanu Neše Leptira koji inače žive ovde i kako da uradimo jedno zaista lepo mesto gde bi se ljudi okupljali. I kao što vidite, kroz razgovore sa ljudima puno stvari može da se reši. Srećan sam što imam priliku da rešavam probleme, jer ako posle svakog mog obilaska bude rešen samo jedan problem, a rešamo ih mnogo više, onda možemo kažemo da smo uspeli i da je Beograd zaista pobedio.